noć ima više od 40 stepeni ovde. Momci, šta da vam kažem, poterajte to u vodu, to vam je što vam je. Evo ga suvi! Idemo suvi! Mogu da vam pomognem nekako. Eno, ode. Pa ovo se skroz istopilo, ljudi moji. Okej. Samo za vašu zabavu, Red Bull Flugtag. Evo ga Šiba. In the Red Bull's eye. Slobodno još malo, a? Suvi će da se ubije. Da bre, beži Đuričko u kurac. Ovo je tehnika pravljenja vodovodna cev i plastika. Da li imaš neki tajni sastojak? Da li su vodoinstalater? Neko od vas vodoinstalater? Moj brat. Ćorišete sa šljake materijal. Da li imate spreman nastup? Onda, znači samo ste stigli to, nema veze. Večeras improvizujemo. Ne. Ajde ovdje ako ste spremni, a? Može, samo da ja dobijem od aerodromske zgrade. Da li imamo clearance? Ajmo Šiba! Drugari. Kreći! Rolaj! Ajmo suvi! Ajmo drugi, će se razbiti. Idemo! Leti, leti, vodoinstalator. Ivana, da li možemo da te čujemo? Ivana, ne možemo da te